Ajde. Aha, kako ćemo? Aha, ćao. Ćao. Kako je? Super. Hvala. Ne snimaj više. Prelaza. Ali dobro, prelaz malo ovo makazano da izravnam. I ovde ću ti onda dvojku i kecipo. Može. A, i tako da idem od pozadi koja visina, tako, dok da idem. Isto tako puno vidiš, ne znam. Ja ne mogu da se orijentišem. Ali vidi, ovde si imala nešto pozadi, jel ovde je isto ovuda, jel ti išlo mašinom isto ili, da, da, ili da, si imala ne, ne, onako neke špice, neku frizoricu? Pa moguće da je bilo, da je bilo tako nešto. Je... Ili je senka, je, znaš da ovdje imaš više kose nego ovo sa strane, ideš ovdje dole kao mašina. Da, a da, ne, sve je mašinom to, ali do ovdje, ja mislim da je tako nešto tako kreće ovaj prelaz. Znači, ovo bare ne bude budi kraći do ovoga, da ne peremo što ovdje. Ovdje, što? Nije bilo zainteresovano. Rekao da ne snimaš ovde ovaj nered. Ne brini, eto, samo lepe kadrove hvatamo. Evo, samo za tebe idem joj i trojko. E, a ti si mi pustio poruku, ja sam tek ono kad sam ti odgovorila videla. Sjetim malo se, rekao da je svirala poruka. Znaš, ne mogu tu kad čekaju, pa... Trebalo je kazniti da bude njih tri, ali ove dve nešto... Pa nismo se ništa dogovarali. Pa nismo se, zato što ti nisam ni javio, evo su mi one otkazale, razumeš. A ja sam već juče i preključe mojima, vičem rekao možda ću ostati i duže na poslu. Međutim, i sineć Geon kaže, kad završavaš, jel ti dolaze ove devojke, rekao ne. Stavio u bubanj unutra, temperatura 31,8, najviša koju postiže mašina. I on ih zove i kaže, znači šta, kaže, ova mašina sve radi, sve okej, ali kaže, nije ono što je deklarisano. Znači, deklarisano 60 stepeni ili 40, ona ne pravi tu temperaturu. I ovi su, Bog zna kako, kao, ovaj, neće uopšte da prihvate kao pa mašina ispravna. Kaže, jeste ispravna, ali nije, ono, nije ono što je deklarisano. Nema program kuvanja veša na 90. Pa, bukvalno. Znamo što mi imamo da kažem. Ne, przda cečeš je, pa. Čuti. Matite. Istine. Jel te zezam, a? Ti to vam se namestiš, ja se sakrijem. Ne moraš ti zbog mene, ti slobodno. A ja zbog mene? Ne, ne, da se namještaš sa te strane. Ti budi kaskader. To, to, uskači. Uskači. Šta kaže pare za družinu? Okej, okay, ovaj, je on kupio telefon i... I ovaj, nema ni jedan broj. On liče, aj, evo ti telefon, memoriši mi tvoj broj. I ja rekao, a šta da napišem, kako ćeš da se memorišem? Kako hoćeš? Ja najbolja žena na svijetu. I on kaže, a kako si se memorisala da znam kaže, kako mogu drugačije reći. Dobro, kad vidim još mu stoji. Nije promenio, to je desmer. Desmer, bukvalno. Šta kažeš? Odlično. Odlično. Dobro tako. Sram je bila. Nije htjela da te vodi u parkić. Zato što mi se samo gleda, samo je pod uzadina, samo kakina, samo prelistaj tu, stavi gore na sto, tašo. Podigni ih sve pa prelistaj koji ti odgovara pa usmi.
ti zabunilo vrat. Je hladna voda? O ne, okej. Dobro. Ja mažem je to. Da pokažem malo.